Lazarevac, Mokra Gora, Čačak, Kruševac, Aranđelovac, Mladenovac, sve su to delovi Srbije ili gradovi u kojima su se u proteklih nekoliko meseci osetili manji zemljotresi. U nekim slučajevima podrhtavanje tla se moglo osetiti i u Beogradu. Još uvek se sećamo i zemljotresa koji je pogodio Petrinju u decembru 2020. godine, čija je magnituda bila 6,2 stepena po Richteru. Da li nam prete i mnogo jači zemljotresi? Da li se dešava nešto neuobičajeno u zemljinoj kori ili se ipak radi o normalnim seizmičkim procesima? To će nam sve objasniti moja gošća. Ona je seizmolog Slavica Radovanović. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Dobro jutro. Napravili ste opštu pometnju vašom izjavom da možemo očekivati jači zemljotres u bliskoj budućnosti. Mnogo pažnje je izazvala ta izjava. Na osnovu kojih parametara se to može zaključiti i da li je to nešto što treba da nas plaši i kako se priprema uopšte za jak zemljotres? To je jako važno, pre svega da se precizira šta za novinare znači bliska budućnost, šta za seizmologe znači. Nama znači sutra. Da, seizmolozima ne znači sutra. Znači, mi smo i ranije i stalno to ponavljamo, da kratkoročna seizmička prognoza ne postoji. Može zemljotres da se dogodi sledećeg trenutka, a može da se dogodi i kroz 5 godina. Znači, za nas taj vremenski interval predstavlja ukupno neku blisku budućnost od 10 ili 8 godina ili 15, 20, sve zavisi o kom prostoru govorimo. Znači, prvo, uopšte takva jedna izjava, njen cilj je da nas podseti na ono što mi često zaboravljamo, to je da živimo u seizmički aktivnom prostoru. Jer ako pitate neke ljude, on kaže, ne, ja se ne sećam. Mi se vezujemo za svoj život, za dužinu svog života i čega se mi sećamo i osjećaj opasnosti proističe samo od onoga što smo sami doživjeli. Seizmolozi, kao i geolozi, geolozi još i duže u prošlost, znači na milione godina gledaju, a seizmolozi gledaju u prošlost na stotine i hiljadu godina. Na 100 godina u Srbiji 10 zemljotresa jačih od 5 stepeni. Pa je li to puno? Ne, nije puno. Nije puno zato što neke od tih zemljotresa, vama sad to izgleda kao puno, zato što mnoge od tih zemljotresa praktično ljudi su osetili ljudi samo na nekom malom prostoru. Evo sad kad bih ja vama postavila pitanje, da li se vi sećate da je kod Svetozareva, čak južno od Ćuprije, u poslednjih 10 godina bilo 2 zemljotresa magnitude 5. Ne sećate se, naravno. A seizmolozi su oni koji o tome vode računa, koji o tome razmišljaju, ne samo gde su bili ti zemljotresi magnitude 5, nego uopšte o celoj istoriji dešavanja zemljotresa na našem prostoru i onda na osnovu saznanja svih koji imaju iz te istorije dešavanja zemljotresa, ali ne samo iz toga, nego iz poznavanja odnosa pojedinih blokova na našem prostoru, mi dajemo ovakve ocene koje nisu prognoze, nego ocene da je moguće da se u naredni 10 godina, to smo rekli na vašoj televiziji i posle zemljotresa u Mladenovcu i posle zemljotresa u Petrinji, da su mogući jači potresi na prostoru Balkana. Da je verovatnije da će se ti jači zemljotresi prvo dogoditi negde na prostorima Jadranske obale. I dalje stojim i kolege seizmolozi iz Hrvatske takođe na svojim kartama su označili te prostore kao seizmički aktivne. Ta ocena, da kažem, je data na osnovu toga što čitav taj prostor od Petrinje do Albanije i sa onim bosansko-hercegovačkim zemljotresima koji su se umeđu vremenu dogodili i nekim koje šira javnost ne zna, seizmolozi znaju, svedoči o tome da je čitava ta linija, čitava Jadranska obala se polako aktivira, da su se 2 velika zemljotresa desila na, uslovno rečeno, krajevima te zone,
A da u središnjim delovima već dugo vremena ide akumulacija seizmičke energije i da zbog onog što se opet dešavalo u prošlosti su mogući. I onda, pošto ta Jadranska obala i mi na obodu Dinarida, za čas stignemo u Mladenovac, Lazarevac, gde je ovaj zemljotres koji je imao jedan stvarno slab zemljotres, a njegova specifičnost u tome što je posljednji put u tom prostoru takav zemljotres bio pre više od 20 godina. Znači, on svedoči isto kao i zemljotresi kod Mladenovca o tome, jer i tu postoji neka granica nekog bloka, da se i ta granica aktivirala. Nešto južnije ova u dolini Zapadne Morave, što smo bili svedoci sa onim zemljotresima kod Kruševca, već u toj dolini Zapadne Morave, pa čak do Bajine Bašte i sada već na sever, i sada ne bude kao na sever, pa evo stići će u Beograd. Do te konačne neke linije aktivne kod nas... Pa znači, koji je to onda najviše ugroženi deo Srbije? Centralni. Znači, onaj gde smo i pre imali zemljotrese. Ali kad, pošto stalno govorimo o Beogradu kao najvećem gradu sa najvećim brojem stanovnika... Te zone su sve negde oko 40 km južno od Beograda. Bile one kod Lazarevca, bile one dalje prema Krupnju. Vrlo je moguće, recimo, da sada, pošto je nekoliko zemljotresa u toj zoni, bilo da bude neki zemljotres kod Loznice ili da bude zemljotres sa druge strane, recimo kod Smederevske Palanke, gde su bili, retko se dešavaju, ali u posljednje vreme su isto bili neki slabi zemljotresi. Znači, ta zona najbliže Beogradu bi bila upravo ta zona. Mi u toj zoni smo imali... Zemljotres kod Lazarevca 22. i mala je verovatnoća. Kad je negde nešto jako malo verovatnoća, malo verovatno, mi kažemo neće se dogoditi. Mislite neće se tu dogoditi? Neće grom dva puta? Ne. Radi se, ovog puta se radi o akumulaciji energije. Ona se prosto tu ispraznila i treba dosta vremena da se ona napuni. Imali smo zemljotres kod Mionice, je li tako? I do te 2020. tu je bilo seizmičke aktivnosti i onda je ona zamrla do, evo, Mladenovac, Lazarevac, Ub, Stepojevac, verovatno, kažem, Loznica, sve slabiji zemljotresi. Ali ona mesta gde su mogući... U narednom periodu. Kada kažemo, samo da razjasnimo odmah, u narednom periodu... To je 10 godina. 10 godina. To imamo dovoljno vremena da se pripremimo. To je ono što je ključno. Ključna je priprema. A kažete, u narednom periodu gde... Upravo tako. Znači, kad je Srbija u pitanju, to su njeni južni delovi, da kažem, i delovi susednih zemalja. To bi na jugu bilo, znači, potez Skadar, Peć, Kopaonik. Ne sam Kopaonik, nego, recimo, Skadar, Peć i ti severni obodi Kosovsko-metohijskog basena. Kad se radi o centralnoj Srbiji, onda su to svakako ono gde sada uopšte nema zemljotresa, što je za seizmologe više zabrinjavajuće nego kad ima ovako mali zemljotres. Pa zato što se samo akumulira seizmička energija. Što to znači akumulira se? Akumulira to znači, znate kako, ovako da bi prosto bilo krajnje jednostavno. Zamislite da nešto pritiskate i to ima prostora i malo se pomeri. Zato ga ne osjećamo. I dogodi se mali zemljotres. I svaki put jedan deo tog pritiska se pomeri. A sad zamislite da ovde postoji neka barijera i ja ovo pritiskam i kad ta barijera nestane, onda bude veliki zemljotres. Znači, zato uvek gledamo da li ima naknadnih udara i da li negde nema ničega, a trebalo bi nečeg da bude. A to je u ovom slučaju predio? U ovom slučaju to je istočna Srbija. Istočna Srbija. Jeste. I sad kada vi ovo sve nama govorite,
to treba da nas negde dozove pameti, tako, da se pripremimo. Tako. Tome služe ova upozorenja. Tako. Kako da se pripremimo za zemlju? Evo, znači, kad imate dovoljno, pogotovo ovako kad je... U kojoj će biti u narednih 10 godina. Naravno. Mi ne znamo da li će biti sledeće godine ili kroz 10 godina. To je poenta. To je isto. Znači, ali... najava, odnosno ovo se pre zove upozorenje, je da shvatimo da živimo u jednom seizmički aktivnom prostoru, da postoje određeni postupci koje možemo uraditi na svojim objektima, da ih ojačamo ako su slabi. Znači, ako smo u nekoj od tih starih, pogleda se seizmološka karta, i ako smo u nekom prostoru gde je, kaže se, visoka opasnost, jel, visoki hazard, ako imamo objekte zidane samo od cigle, a njih ima dosta po Srbiji, nismo toga ni svesni, u ruralnim područjima, pa ima i po Beogradu, evo, pođite ovde od auto, ne od autokomande, nego od Plavog mosta tamo, pa čak i od autokomande, tu imate puno tih kuća koje su zidane samo od cigle. Sva sreća, mi smo daleko. Mislim, mi, kad kažem mi, mislim na Beograd. Ali imate druga mesta, na primer, okolina Jagodine, pa okolina Svilajnca. Imate kuće koje su zidane samo od cigle. Na njima je neophodno uraditi određena učvršćenja za koja postoje jednostavni postupci i koja može čovek i sam da uradi. Znači, ne zahteva veliko materijalno uradi. Šta možemo sami? Pa evo, na primjer, da ja imam takvu kuću, ja bi sa svojom porodicom napravila vertikalne serklaže u čoškovima kuće, uglovima kuće, ogolela bi, izvadila bi ciglu, stavila bi, dole bi napravila jednu gredu, povezala bi ove gvožđe vertikalno, četiri recimo šipke, ove gvozdene, uzengije i sve to što ide to. Na selu dosta ljudi sami pravi, ima majstora koji mogu to da urade. Stavila bi u svaki ćošak ta učvršćenja, povezala bi ih ispod krova i bila bi sigurna da se moja kuća neće niti srušiti, niti će imati teška oštećenja u zemljotresu. I to je to što se traži od objekata. Ako je te jačine 5-6? Tako je. Znači, naši najjači zemljotresi su do 6. To je ako živimo u kući, ako živimo u novogradnji. Ako živimo u novoj... U starogradnji, ako živimo u neboderu. Tako je. Da li mi u novogradnji, recimo, imamo... planove, da li lične planove imamo ili planove na nivou stambene te skupštine stanara, šta je u toj situaciji neophodno uraditi? Recimo, vrlo je verovatno da kad se dogodi neki od ovih zemljotresa o kojima pričamo, da će pre svega nestati struja. Da li se sećate da je posle Mioničkog zemljotresa pola Beograda bilo bez struje? Imate li bateriju kod kuće? Kako ćete čuti gde je bio zemljotres? Hoćete li odmah istrčavati po tom mraku na stepenište, što bi bilo jako loše? Ili ćete ostati u kući, zakloniti se, pazit ćete... Jel se stane se ispod štoka ili ispod stola? Ne, u objektima savremenim nema tih zidanih, nosećih zidova, pa da vi stanete uz njega, nego stanete uz stub neki, uz neki betonski zid koji je noseći. Onaj koji su vam rekli, nikako nemojte da rušite i nemojte u njemu da bušite otvore i da prepravljate stan. Taj je u stvari koji nas može zaštititi. To je taj uz koga stanemo, sačekamo, sakrijemo se pod sto. Mada sam čula, nažalost, jednog kolegu iz civilne zaštite koji je vrlo, onako sam uvereno rekao, ne treba ići ispod stola, što je u potpunoj suprotnosti sa svetskim standardima, jer plafoni, naši zemljotresi, nisu takvi da će gornji sprat da padne na vaš sprat. Mi nemamo takve zemljotrese. Nego kakve? Mi, naši zemljotresi su takvi da će vam u ovim objektima zidanim samo od cigle se pojaviti velike pukotine, da može ćošak od kuće da vam otpadne, da ako imate grede, one na plafonu, starinski onaj sistem sa gredama i trskom, da vam ta neka greda se izvuče i da padne dole.
To su naši zemljotresi. Vi ne možete da nađete ni jednu sliku ni iz prošlosti u kojoj vi umesto objekta imate gomilu cigala. Kakva je situacija u, recimo, bila u Crnoj Gori? Pa da kažem i u Skoplju, gde je pre donošenja svih ovih naših propisa za gradnju bilo jako mnogo žrtva i mnogo štete. Da se vratimo na ovo. Znači, da odete pod sto, da ne držite teške predmete visoko. Imajte na umu, ako živite u Beogradu na 7., 8. spratu, da se može desiti čak od rumunskih zemljotresa, da vam se vrata otvore na gornjim ovim elementima gde držite tanjire i sve da vam poispade. Znači, potrebne su neke mere zaštite koje su onakve u zavisnosti od prostora u kom se nalazite, od vašeg stila života, od toga svega, ali u svakom slučaju nigde ne bežite, sačekajte da zemljotres prođe. I onda imamo lufta do eventualno sledećeg da izađemo napolje. Tako je, ako je potrebno. Ako je potrebno. A ko će da zna? Pa zato imate onaj, što sam rekla na početku, znate, jel imate vi tranzistorne baterije? Dobro. Jel imate vi sredstvo komunikacije? Pa telefon. I vi onda, pa moguće je, recimo, imate bazne stanice, sve imaju akumulatore, mogli biste dobiti vezu preko telefona, ali zamislite kad jedan ovako veliki grad u kome ljudi imaju i po dva telefona, odjednom svi počnu da telefoniraju. Više ništa nećete moći da dobiti. Znači, imate tranzistor na kome ima grad, je vlastan, što bi se reklo, da vas obavesti šta je bilo i šta treba da radite. I vi onda ta uputstva sledite. Znači, ne radite šta vam padne na pamet. I ako izađete iz zgrade, nestanete odmah u zgradu i čekate da od nekog najmanjeg naknadnog udara nešto... No, može se akcija da vas ubije. Tačno. Nego morate da se udaljite na dva. Ali, kažem, naši zemljotresi u Beogradu, za sam Beograd, kao najveću aglomeraciju, nisu takvi da bi doveli do toga da... Pre svega imamo dobre propise. U nekim vremenima smo odlično gradili. A ove zgrade koje vidimo evo ovde, su to ta vremena kada se odlično gradilo? Pa ne baš. Ne baš. Ne baš. Evo kad pogledam Skupštinu, mada sam već jednom to o Skupštini rekla. Evo sad kad pogledam ova zgrada iza koja ima ove predajnike. Politika je to, ja mislim. To je politika. To je sigurno odlično izgrađena zgrada. Ona je isto tamo sa predajnikom. Sve te visoko spratne. Recimo, za ove dole mislim da su dosta davno, čak i ovo dom sindikata jeste. Ne, ovo je muzej Jugoslavije. Nisam sigurna kad je on sagrađen, ali recimo za Skupštinu znam pouzdano da ima i da može imati oštećenja u nekoj takvoj situaciji. Da, kad je bilo u Kraljevu, čini mi se da su stubovi bili oštećeni. Eto, vidite. Znači, to smo i pre toga i predložili smo neki program sanacije. Ali recimo, ceo Novi Beograd je bezbedan. Biće veliko gljuljanje, ajde da kažemo. Gljulja se prilično. Tako je, i možda će ispadati i ovi sudovi iz ormara. Ali možda će otpasti ponegde malter, možda će se pojaviti i neka manja pukotina u pregradnim zidovima. Ali to ništa od toga ne treba da bude motiv da trčite na stepenice, koje je najslabiji deo zgrade, da ulazite u lift pa da se zaglavite, da izađete iz zgrade pa da stojite ispred te zgrade. Znači, od svega toga je najbolje da ostanete kod kuće. Mnogo vam hvala na ovim savetima.